Real Madrid, vato! Dođi na tim, ceo, dođi na zajednicu, na porodicu, već to grafi. Aaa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 
pozdrav svima i dobrodošli u današnji video gdje ponovo otvaramo sličice FIFA 365. S nama su tu Ćofi Lazić i ovi ti najbolji otaci. Najbolji otaci! Dobrodošli. Tako da ovdje znači imamo, koliko ovdje imamo, 12 kesica. Znaš ono, make it rain, boy! Make it rain! Topi se jedete manje. Znači svako, imamo ukupno 12 kesica, svako će po 4 kesice. Po dve. Ma ne znam te priču, ne znam te priču. A vi obavezno, ako se sviđa video, lajkujte ga. Koliko ćemo stavimo? 4000, mislim da može. Pet, ja pet. Sam pet, volno. Petice, bio sam odličan džak. Bio sam odličan džak. I zapratite nas naravno na Instagram, imat ćete da sve trojice Instagram. Uzrat ćemo follow svi. Tako je, da, lajkujemo slike. I posto... zaređajte 10 komentara da ovdje znam. I follow, i follow. A posto podne ćete imati njihovom kanalu kako se budemo, kako ćemo se tapkati sa ovim sličicama koji ih dobijemo. Tako je. Tako da, ajde sad da krenemo. Imamo pauzu za... Evo, četiri meni... Da. A ne, bolje vre da biramo ako sve u bazenu stoji, pa vrti ko šta izvuče. Bazen, tako je. To je to. Pun bazen. Idemo s leva na desno, pošto jedno čekam otvor. Ali kod njih sam ja levo, brate. Glupari. Moja prva... Ti samo ću se vidjeti. Smenu cepom. Ne znam ti kakav ritual, kako se radi sa oko tebe, buraz. Opa. Neki mi ostao. Još ja sam... Ti ćemo doma fake, fake, znaš, izvadio iz ova. Ova nisam radio od 6. osnovne. Kako je? Nije. Otvaranje. Uuu, nešto mi blista na kraju. Pa sve, ovo je gusak imaš jednu zlatu. Idemo. Draxler, moćni, javo, moćni Draxler. Ja pokazuj sva. Ne, to tako, pokazuj. Draxler. Tako, pokazuj, beta sad. Tako, pokazuj. Garaj. Garaj, onako. Čekaj, čekaj, čekaj. Ovo, brate, nešto je dobio. Čuti, čuti. Ovo, to ne znam treba, brate. Koliko si ja tebe? A ovo će, ovo, brate, idemo se za ovo. Zoe. Ne skoči bre, ne bitni se, daj pokaži ljudima šta je na kraju, Boraz. Nastasija, čvako, ne si je zakažao. Gdje sam, brate? Boači, brate, on mi je palio. Boači je zezor! Jedan, jedan, ničme Boači! On mi je palio. Ovo ću ja da zadržim, da znaš. Ne ide tebi, on njemu palio. Čofi mi ukrao, ti Boači. Sve sličice idu kod najboljega. Samo ne, lažno. Kao ukrao mi Boači. Pobili sam ko Boači. Ok, sad ću ja da otvorim. Ajde, bekrija. Ima šta ti to imaš, batana. Beki, bekrija. Već se sija nešto, već se sija, brate. Da imamo, znači, prva je... Selekcije, cijelo. Ok, da, opola, sad smo provajem sa ovdje Urugvaj i Egipat. Ma da. Dobre, držali se. Tunis i Engleska. Odlično, držali se. To, ovaj neki random. Ne, neki random. Neki random. Liči na Lazića. Ovo. Brat, moj, kako se zove? Sofijane, šta? Hani, Duškani, Hani. Lazić za 10 godina. Propo. Brate, neki random lik i na kraju su doveli Noera. Noer? Da, mi su fari, tako da. Good, sehr gut, sehr gut. E, sad je treba Lazić redi. Da vidimo kakve sam ja sreće. Ovo su odlične sad, odlične. Nadam se da ću da dobijem Ronaldinho, brate. Ja sam tad pratio futbol, brate. Ili Didu, brate. Ja znaju Didu oni. Kako ne bi znao? Ili Figa, brate. Znaju iz... Opa, iz opa. Bajki. Idemo, opa. David Silva. Dobro. Skroz korektan gol. Amine Harit, nemam pojma ko je to. Čekaj, ovu okreni za kraj, ne smije Beki Walker, da vidi. Odmah dramiš, odmah dramiš. Walker. A te otvaram, ljubim pratiti kad njih posljednji odmah iz dragom, neki random. Islam Mohareb, ne znam. I za kraj... Pareho. Pareho. Za Pareho. Okej. Okej, šta sam ja dobio? Bilo je zabagovalo, pa... Dobio sam Burkija, jesi mi dobar Burki? Šta radiš Burki? Kako je? Borussia Dortmund, odličan. Dijalo, dobar. Jesi mi dobro? Sladek, Lačanović. Sladek dečko. Pantić. Pantić. Panjković. Gago, moćni. Gago, komandant Zvezdnog reda. Komandant Zvezdnog reda. I ovo je komandant Zvezdnog reda. Da, najbolji. Mladić, odličan, odličan. Dobar. Tako da sad ja otvaram ovaj druga runda. Sada ajmo round 2. Kono srce u kartama je bio. Da, postavio sam standard, iskreno. Dobro, da sad je, da imamo, sad će ovdje nešto. U Napoli, dobro. Ja moram neko imaju legende, ono Maradona i ti, to još nisam dobio, vrate. Nisi, ja? Ne, samo sa Beckenbauera, da ima, znači Ospina je prva. Okej, ne vađi dalje. Nije loš. Ovaj, Naldo. Naldo ili samo Naldo. Još ne znam, pa da pričam.
Kulibali, ili tako? Da, onda Buj, baj, buj, bali, a, o, Kulibali. Sandro, vrati. Sandro, I ovaj neki random, nemam pojma. I Sandro bio u Tottenham, ali da? Ne, Porto, mislim. Porto, da, Porto. Sve će dajiti nešto dobro, da imam osjećaj. Okay. U prošloj mi nije naišao Ronaldinho kao što sam hteo, ali nadam se da ću u ovoj Adriano da vrati. Ili Roberto Carlos. Ili Zubati Ronaldo. Ajde, sine, vadi se. Opa. Sigur. Ro Pantić od meni. Pantić. Nemanja R. Miletić, znači brat. Opa, ovo je nešto dobro. Tu je. Ohoho, Španija, bato! Španija, bato! Nisam siguran. Real Madrid, bato! Dođi na tim ceo, brate. Dođi na zajedničku, na porodičnu fotografiju. Aaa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 a
Izvolite, braćo. Poklanjam ko hoće, alo. Bravo, materi. On ga nosi, on nosi u rundu, brat. Da, iskreno. Mislim da moj brat, ličimo, brat. Ma da Modrić. Ma kakav Modrić, Ronaldo, brat. Brate. Ja sam ti rekao, ja nisam još šapnuo da će bude Ronaldo. To je otvara nepravalje, a ja vidim kako on uvijek vidim poslednju stranicu. Nadao se da će Figo, možda on je isto legenda Porto. Njega ne. Ima ti Ronaldo. Deko. Saviola, puno. Gde si njega zvuka, brat. Idemo, novi krug. Uleće mi ja. Srce u kjapama. Cepa igra, ba. Da, znaš i pocepam Maradona. To se meni desilo. Majke. Mandžukić. Opa, dobar. Dobar je Mario. Što nije u, da. Zlatan, što je Ronaldo. A, samo jedan u svakom. Ne, kapitan i najbolji fudbaler. Aha. Diakabi. Okej. Ne mora se pogledati. U Africi da sam ga izvukao bilo bi to. Slavlja, ne znam kako si Sane. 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 On iz Francuske, ako on iz Francuske, ja sam Španac. Mina, nagazna čekaj, Mina. Čekaj, čekaj, au, čekaj, ne. A nije, ja više Ronaldo. Dybala, Maša, ja ne više je dobro. Pa ne, on je digra. Ej, ja bi možda Ronaldo kapitan. On je igračina, Dybala je igračina. Ajmo, Beksi. Beksi. Rastore ga, Beki. Ajmo, ajmo. Sviješ, što mi reklamiraš Beks pivo, bro? Beki, Beki kaj je sad. Beki kaj je sad. Dimo šta je ovo, okej. Neki Abila. Abu Džaba da bila. Neki najbitniji. John Stones. Kamenje, kamenje. Šta će ovdje bude, čekaj da se ne vidi, ne? Bonucci. Bravo. Sad ovako da mi ne vidimo šta je ovo. Ovo je ovaj Gudin. No pačke. Gudin. Gudin? Ne, nije, Koreja. Koreja? Da imamo ovo. Da, Južna Koreja. A, gdje vrije, ništa speci. Auuu, koliko ti nam je što se reći, Teoro. Bolje mi je da uzmemo ovaj kanal, brate, da otvore. Haos. Ne znam koji dobio Ronaldo i Messi, brate. Čekaj, ja da ga rešim sad, brate. Sad će ovaj, sad će Messi. A u ovoj se nadam da će mi naleti Mateja Kežma. Ako može, brate. Nek izlaciš više igra. Bukvalno. Tad je Mato i gledao. Pikalo se FIFA 5. Okej, Guedes iz Valencije. Pa pokaži ljudima, brate. Ali ih interesuje ovaj Mata, najnebitniji lik na svijetu. A viš kako vežu ovako po 2-3 dolara iz istog kluba? Da. To. Stamboli. Cavani. Cavani, moćni. I Christian Pulisic. Nema Kežmana nigde smo. Jebi ga. Okej, ovo je posljednja runda. Ajde se baš nadam da ćeš Kana da izvuču. Ajde. Ovo pobeđujem, 100%. Moniga. Douglas. Mezes! Douglas! Ne. Steven? Ne. Stevena si ga dobio. Stevena, tebra. Grb onaka. Onaka grb reala, buren. Znaš kako, te karte su ti... Monako. Mike Conn. Ekstra. Ovo je bio dobar od 2004. Tada sam ga izvukao. Bravo, bravo. Evo sad ja. Ajde, Beki, poslije. Ajde, koji ćeš, ajde, vidjet ću pošto... Evo, ja ću ovo. Znači, ja ću to. A ja sam te ovo, tako da sam ja sigurno. Reverse psychology. Okej, Vicel, dobar lini, ja sam vidio Jaci jebati moje frizure. Lini, Vicel, ali mnogo su stameni, brate, preko. Da, stameni. Marinho. Marinija. Koji su ovi jebote? Jesus Duenas. Jesus, a ne... Ne bapao za malo. To ovaj NKK Kuku. Au, brate. A ovaj bio u pesu da ja, brate. Dobio se Adriana, ali lujno. Da, svaki Adriana je dobro u pesu, znači Adriana. Ište, ovo posljednja kesica.
Ajmo, sad će sve po pola jebno. Kaj imamo kao što ovo? Koga bi hvala u ovoj? Žigića, ako može da dobije. Duša, Pantela, Pantela. Basta! Krasić. Gde je Krasić? Ivica Kralj da mi naletio. Ajmo. Priđa mi ja to više. Čim ovako teško, znači da ima nešto. Neke masne. Ta ribo verstama. Matijas Vecino, šta god. Samuel Gigot. PSV Grb. Ok, neki Japanci. Ovo se gigoće. Ok, ovdje imam Japan i Kanadu. Evo da ne vidimo posle. Japan i Kanada, top. Idem, srce u kata. Ajmo, braći. Subašić. Zemlji je Subašić. Dobro, ok. Ajde, dobro, Subaša. Ok. Nikad čuo. Drama, ali dobro. Da, da, da. Ministar za Subašić. Čekaj, gdje je, izvuci ga. Čekaj, Rovana i nije, ima tu unutra. Ronaldo bora zvuk se pokaže najbolja slučica na radite nekada. Evo MVP, to su božanski, ovo su božanski. Ovo su božanski, ovo su božanski. Čekaj, gdje je isto? Ne, Boači isto, jebe ga, mora. Lokal patriotizm. Znaš da mi je draže za Boači nego za Cristiano. Izvadi Modrića. Brate, Ronaldo ih imam, čekaj, brate, da ih ja izvučem. Evo ga, Ronaldo. Je Noera, jebi ga, to šteta što, brate, nisi, što se nije snimio. Da, Noera. Ok, izvuku ispod kreveta. Napravio je i štampao slip. To je, brate. Čekaj, ko je sve, ko je šta dobio, brate? Ja, Boače i Modrić. Ja, Ronaldo. Da, dobro. Najbolje ortaci. Tako da, ljudi. Najbolje kartice. Znači, ovo je, svako ima svoju najbolju sličicu i onda ćemo da vidimo oko njih na kanalu ko koju nosi kući. Tako da, obavezno svi imate kanal u opisu videa. Videa, da sam zabao. Tako da, pogledajte i sad... Osiš na englesko, možda ti je lakše. Channel in the description video. Vidiš, mnogo bolje, brate. Tako, idite, tapkamo se da vidimo ko šta, ko šta nosi. Nosi, brate. Možda padne neki šamar, isto u šamare da igramo, da, to mu nismo rekli. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Aha. Dobra. Je fora. Uživaj, ćao. Vidimo se, ljudi. Ćao.